Tak se očetac. Pa jel da zatvoren saobraćaj? Pa ko bajagi, ali niko ne poštuje. A to je to. Ne poštuje. Srpska rabota. Pa tamo onaj znak pomeren skroz. Tamo, na ulaz. Pa evo mi ovaj. Pomere ga. Ha? Ali tu ne mogu da prođem. Pa nema još tamo. Srpska rabota. Majka čeka, a devojčica se vozi. Momci, dobro jutro. Šta se vidi tu? Šta mere života tu? Nikad ne nije jasno. Ha? To merimo položaj visine sve. Dobro. Nemojte ljudi ovde da idete, pogledajte kako je. Malo opasna igra, ali ajde jednom, dva puta. Evo, tu je zatvoren. Dobro jutro, ima li prašine? Hm? Dobro, ali posipaju ponekad. Mora da istrpim. Kad režu ono mnogo. Ha? Kad režu ove ploče, mnogo se digne. A, tu da, i čuje se i ovo. Pa dobro, još malo pa gotovo. Još malo pa gotovo. Ovo se vraća. Pa što prolaze tu kad je zabranjeno? Pa prođu iz komunalu ili odavde, ne znam. E, se vraćaju ili? Pa, neki puste te. Dobro, vi napredujete, u krivinu ulazite. Da, u krivinu. A? Pazite u krivinu kako ulazite. Ovako, sa 180. A? Sa 180. Bravo, evo ga i ovaj krenuo. Zađo tu da i sad. A? Pa i zađo odavde i sad. Što kaže ovaj vaš kolega tamo, srpska rabota. Sada im radi. Neko me ne može. Evo ga. Bravo. Pa jel da zabranjen prolaz? Zabranjen. A? Svaka čast. Bravo. Drumovi. Samo da me okupiš. Veš? Super. Izvini, neću više. Pobegu da me ne okupa. Izvini kume, jesam pokvario. Ne, ne, okej, to treba da ravnjamo. A? To treba da ravnjamo. Izvini. Bravo, bravo me! Valja ti! Pa šta sad to s konja na magarca? Kako je? Pa evo, radimo i ti i ja. Pa što to malo, kamo ti veliko? Vidite, zatvoreno je. Dakle, ljudi, zatvoren je ovde. Saobraćaj, nemojte samo se mučiti. Ovo je definitivno. Konačan odgovor. Nemojte da idete ovim putem. Tu su veliki radovi. To je to.